Najbolj su tako definirati stvari, to po klub, najbolj blisko. Imamo neke stvari za manjčati, imamo nešto. Naroko poveste nekaj pač o vašem mentorstvu. Dobro, počelo v bistvu je bilo na Zajbanci, šel videi, so partneri, projekti, koji su bilo bližega dosta, se poslije časa rečeno bilo za dan, a so bili dan, da nisu bili dan. Začetki skupine, to je bilo prije 8-9 godina, ja sam bila jako mala, jako mlada i teško mi je to sad ispričati, sad sam bila samo ja, nije bilo nikog drugih benda, ja sam nešto radila, šlapala neke voznice i dalje i nisam ni mislila organizirati ništa na skupine, nego sam do sebe napravila na sintiču neke melodije i na kraju, malo po malo, izgradila se cijela korporacija, znači šest, Sonja, tako sve to treba platiti i sve to jako košta, tako da eto, na kraju moramo to posložiti puno pametnije i ozbiljnije i profesionalne, nego što treba misliti da biti. Kako u prihodnosti, kao što se vidite, čez 5 let? Kroz 45 let. Za 5. Aha, za 5. Kroz 5 godina isto će biti 45 godina. Vjerojatno ćemo isto nositi policu, šlovice, kostime, crtati štrace, policu. Ja se nadam da se ništa neće promijeniti, jer ovako mi je dobro valjati. Ja ću vjerojatno biti deblja, on će biti čavari. Imat će manje koste. Ja ću već vjerojatno imati dijete, ali ćemo se vjerojatno baviti istim stvarima i ništa se zapravo neće promijeniti. Ja se nadam, jer to dok je zabavno traje, kad više ne bude zabavno, može nam dosadi nekog sutra, a može nam dosadi za 50 godina, ali evo, šta još? Najveći hvala. Eto, molim.